Gledaj sad, kad su čuli, jel, da ću ja da se kandidujem, a jesam, ili tako, neki kažu, moj Vinko, di si se sad setio, malko si zakasnio, šta imaš 2 nedelje za kampanju, pa to se ne radi tako, neko radi kampanju godinama, neko nikad nije ni prestao, a ti imaš, kaže, jako malko vremena, jel tako? Ja, šta mogu da uradim za malko vremena? Pa, slušaj, pa ja mogu toliko da obećam da će vi da zaboravite šta sam vam obećao, razumeš, za tako kratko vreme. Gledaj, evo ovako, jesu vam ovi, što su sad, jel tu glavni, jesu vam obećali autoput, ili jesu? Slušaj, ja vam obećavam 2 autoputa. Kako? Gledaj, ovaj prvi iz Beograda preko nas do Rumunije, jel, do Evropske unije, jel, a ovaj drugi pored njega da može i da se vratimo nazad, razumeš? Šta mogu da obećam? Gledaj, ako se slučajno, a to ne može da se desi, ali ako slučajno ta investicija propadne, jel tako, onda će ta 2 puta da spojimo jedan kružni put i tu ću, evo predlažem, da se napravi pista za Formulu 1, jel tako? Šta Joco, odakle novce, odakle investicije? Pa kako šta? Pa će da napravimo neki rebalans budžeta. A i penzioneri bi mogli malko da se stisnu, jel tako? Eto, jer su vam obećali i aerodrom. Pa jel tako, za ove velike avione? Pa šta da se prčkamo s ovim jedrilicom, ovim malim nekim tu letačima? Veliki aerodrom u Vršcu, ja se slažem i podržavam i ja obećavam da ću da se potrudim da se taj aerodrom napravi. I slušaj, zašto je to dobro? Pa vi niste razmišljali. Gledaj, Vrštanski aerodrom, kad bude napravljen, ima da zatvori i Beogradski i Temišvarski. Zašto? Zato što su oni nerentabilni, a naš će da bude rentabilan. Kako? Pa prosto, ljudi moji, pa ti avioni što uzleću i što se leću na ovaj naš aerodrom, oni će da trošidu mnogo manje goriva, neće da zagađuju okolinu, neće puno da potroše, tako da će te karte da budu jeftinije. Posebno ovi što idu na jugoistok. Kako? Pa košava će da i nosi, pa ima da plove po nebu samo tako, pa zar to nije ušteda? Važne su ideje, ideje pokreću ljude. I zato, Joco, lepo ti kažem, zapamti, mani se ti komentara i veruj ovo što ja govorim. Ideje su važne, treba se pokrenemo, i ti da se pokreneš i ideš na železničku stanicu, sutra imam i tamo nešto da vam obećam. Bože, kako sam radostan, kako nam je lepo krenulo.